από τι πέκαρε Έντι. Εγώ πέκαρα Έντι. Imao sukur, a neki ne imamo pojma kada nije spremljeno. Ovo je kod pekare. Odlično, kako? Ovo smo dobro prošli sad. Da, sad smo dobro prošli. Tu ima isto ova pekara, evo tu udoli. Da, pa tu ja to znam. Evo čekajme, ja sam otišao na ovu glupu dojavu, čekajte me tamo. Da li ovo ovdje? Znači to je pekara Edi. To je ova kuća onda. Ovdje nema druge pekare, ima pekara Beriša jedno gore da nisu fulali, ali ja ih nisam pustio gore, odmah sam... Prije vas dva civila prošla i rekli smo se zrušila neka kuća dole. Znači prije vas jedno, dve, tri minuta. Ti dvojica, oni su došli u klub gore do mene. E, pa tad dođe tu... Ja ne znam kako se zovu. Sam su rekli žena i djete da su u klubu. Ja sam došao i ovaj džic. Vidio se, ja još smo pitali civila. Ali ja nisam ni čuo, ja sam tu cijelo vreme čuo, 20 sata. Da, čuješ, ako je to u par minuta, jel.